Dakle, ako smo onda već govorili o fenomenu koji pokazuje ova, da kažemo, vrlo popularna i od vremena kad smo o njoj govorili, još je popularnija u ovom času reklama o tri bonusa, pa da, to predstavlja u stvari, bukvalno na neki način reprezentuje istinu o našoj stvarnosti. Ono reprezentuje utoliko ukoliko reprezentuje jedan duboki hibris, kako bi filozofi rekli, ili da kažemo neku unutrašnju protivrečnost koja nas duboko razara. Razmislimo, dakle, o popularnosti ove reklame iznova i pogledajmo o čemu se radi. Dakle, možemo, da bismo izbjegli sve analize koje smo možda već i dali, da kažemo da prosječan čovek želi ono što ne pripada prosječnom čoveku. Prosječan čovek je onaj koji voli da vidi jednu takvu reklamu. Objekti koji se nalaze na reklami, ja molim da i objektima ne sudimo suviše strogo, ali objekti reprezentuju nekoga ko da bi posjedovao te objekte u onom smislu u kome se oni nude, ili u onom smislu u kome bi neko želeo iz proseka da ih posjeduje, a to je u emotivnom smislu, taj neko mora da ima jako mnogo novca. Znači, u ogromnom broju stanovništva koji podleže takvom estetskom modelu, ljubitelji, oni koji bi život dali ili osjetili se potpuno srećnim u slučaju posjedovanja jednog takvog visaža, da kažemo, zapravo pokazuju samo odnos prema drugim muškarcima, a ne odnos prema ženi. Prvo, ne treba podcenjivati snagu estetskog modela koji nam se nudi u ovom klipu reklamnom. Taj estetski model je veoma snažan. Taj estetski model, međutim, koliko god ga mi duboko osjećali u sebi kao sopstveni, taj najpopularniji, one su sigurno predstavljaju taj estetski model koji treba da ima najviše uspeha u stanovništvu. Taj estetski model je u stvari estetski model klase koje u Srbiji nema iznad 100.000, a verovatno ni toliko. Prema tome, svi mi koji bismo podlegli do takvom modelu, predstavljali bismo promašene osobe same u sebi na dubok način, mi bismo bili samo zavedeni nečim što je produkovano sasvim sporedno sistemskom aktivnošću produkovanja modela lepote koje se nije događalo po pitanju ove reklame prvi put, niti daleko toga, čak ni pre 100 godina ili možda i više. Samo što, budući da se u proteklih 120 godina kao vrhunska industrija iznad svih industrija i tehnologija razvila tehnologija propagande, mi u ovom slučaju imamo zapravo reklamu koja odgovara onima koji je neće ni gledati, jer oni koji mogu posjedovati te objekte, a gotovo ih i ne želeti jer ih prosto mogu posjedovati, neće sigurno gledati te reklame, dok oni koji budu gledali te reklame, oni pak nikada, ili možda tek na tren, dođu fizičkog susreta sa dotičnim objektima koji, ako možemo da se oslonimo još uvek na nešto od stvarnosti, postoje. Pitanje je u stvari da li te tri devojke uopšte postoje. Te devojke sigurno ne postoje. One zapravo nisu ni mogle da postoje. Jer da bi bile ovako popularne, na njima je morala da bude urađena ogromna tehnologija. Tehnologija koja ih je izmenila do te mere da one više ne vladaju gotovo istim psihofizičkim identitetom. Tehnologija je, dakle, do te mere uznapredovala. Sada kad pogledamo čitavu tu situaciju kao da smo, da kažemo, normalni
članovi društva, premda u vremenu u kome živimo, u kome i dalje vlada, naravno, kriza opštih mesta možda više nego ikada, jer je njen odgovor, koliko vidimo, ne stiže na nju, osim eto ovog našeg pokušaja. Tada možemo da kažemo da je da zapravo ni druga strana, to jest pitanje normalnosti, odmah otvara sa sobom pitanje devijantnosti. Da li uopšte još možemo da definišemo normalnost? Normalnost, dakle, počeli smo, ona je toliko došla u krizu kao normalnost, da je sama reč biti normalan, normalno i tako dalje, počelo da se upotrebljava na način da je to nešto uobičajeno, da je to nešto podrazumevajuće ili tako dalje, a to je zapravo, kao što mnogi zapravo znaju, da normalno znači ono kako treba. U tom slučaju pretpostavlja se da se zna i ono kako treba. Ako se normalnim uzme da se zna ono kako treba, onda mi se čini da je u današnje vreme došlo do jedne potpune semantičke pometnje, značenjske pometnje, dakle, u tome da su paradoksalno pojmovi normalan i pojmovi devijantan postali identični. Da li su subjekti koji su zapravo konzumenti objekata sa reklame o kojoj smo govorili, uopšte neko ko podleže pojmu biti normalan? Biti normalan još uvek ne znači biti poželjan, a biti poželjan nužno ne znači biti normalan. Međutim, oni koji bi zapravo mogli posjedovati objekte kojima govore, počeli od njihovih menadžera govorimo, dakle, u principu, da bismo se razumeli, da se nikako ne radi o nekom antifeminizmu ili bilo šta, isti slučaj sa sportistima, sa vrhunskim umetnicima i tako dalje, ovo je prosto područje reklame koja je zgodno za ovakva razmatranja, zato što je sam sadržaj svima poznat, na njemu mogu da se prepoznaju ovakve analize. Prema tome, vidimo da ono što ovde možemo da kažemo da plaši, da je gotovo nekakav hiperbolični strah, je u tome da zapravo niko ne izražava u stvari autentični estetički izbor, nego je estetički izbor zapravo uvek već diktiran. On je bio diktiran i u vreme francuskih kraljeva, i ranije možda, bio je diktiran i u vreme Nemanjića, verovatno je bio diktiran i pre 200 godina, ali u ovom stepenu u kome je on diktiran, počeo od 20. veka, a vrhunac ne vidimo mu kraje. Tada sistemsko nametanje estetskog modela u stvari može da učini i druge da ima i druge efekte prema onima koji konzumiraju takav estetički sadržaj. Primećujemo da se automobili gotovo prodaju zajedno sa onim prekrasnim, vrlo sličnim devojkama, mada ne tako savršenim kao ove naše tri prekrasne čudovišne devojke, kao da se prodaju sa njima. Vidimo da svaki proizvod na ovom svetu prodaje ta nekakva lepota. Vidimo da naši komentatori i na državnim, i boga mi i na primarnim televizijama, objašnjavaju kako lepota donosi uspeh u karijeri i to tako ostavljaju bez komentara. O kakvog li vremena? Kažu o tempora o more. Stoga je bilo uvek, nego je lepote bilo manje. I lepota se vrhunski cenila. Današnja lepota, lepota ove tri devojke, vrednost prosječnog fudbalera, uspešnog fudbalera koji učestvuje u Ligi šampiona ili Ligi Evrope, na primjer, i tako dalje, ona se već standardizovala, ona više nije nekakva vrednost, ona nije ona intrinsična vrednost, dala nam je priroda skoro, znate, tu lepotu, ona nas prosto opčinjava tom lepotom, nego se prirodno drugačije izgledajuće osobe podvrgavaju vešte imitaciji modela lepote koji se servira kao cenjeni model lepote, pa smo znali da je postojao, ne znam, skandinavski model lepote, pa ne znam, ovaj prizma, bilo kakav, u osnovi se neka dva estetska modela koja smo razmatrali, govorilo su o Twiggy i o Marilyn Monroe kao dva suprotstavljena, današnji model je pre Twiggy, i naravno sve njene potpune suprotnosti, kao i, ali ne više Marilyn Monroe. Ona žena bogata, oblinama, bogata izazovnošću, koja danas svojom ženstvenom izazovnošću plaši.
ona danas postoje, prosto postaje nezanimljiva. Muškarac sa današnjeg vremena je do te mere deklinirao, čitao 20. veke sve dok o tome, i ne da nisu moje, nego mnogi teoretičari su vrlo bliski tome, to samo još nesrećnici kao što i ovo Toševski mogu da pričaju i da mu veruju muškarci koji žele da čuju ono što žele da čuju, a i ovo Toševski je tu da im to i napiše. Kakva je reakcija žene na to, možemo da vidimo u svakoj situaciji. To je potpuno hibridni lik, takođe i ne pripada grupi teoretičara, niti seksologa, niti bilo čega, tako da, nego vratimo se mi ovome. Utvrdili smo, dakle, da u ovom estetičkom modelu već preovladava nešto što je u njemu, dakle, ne normalno, nego je izuzetno, i s obzirom na to da se normalnost gubi i da smo pokazali kako se paradoksalno logički pokazuje da u jezičkoj praksi normalnost i devijacija postaju gotovo ista stvar. Čini mi se da bi se tada mogle primeniti reči mog kuma Zorana Đokića, jel da? Koji je još pre 30 godina govorio nešto kao, pa za ti ne primećuješ, nama vladaju devijanti. To je tako lepo zvučilo na latinskom, doista, kad kažemo ti devijanti, nama vladaju, kad pogledamo velike ljude u istoriji, oni sigurno nisu bili ti normalni, ti kako treba ljudi. Oni nisu bili slobodni ljudi, ali su bili ljudi koji su želeli moć, koji su zbog te moći prezreli život da bi se domogli moći. To na drugi način se moći ne može domoći, jel? Kao što je sama reč tu kaže. Ali možemo da vidimo da doista devijantan karakter prevladuje ne samo u ovim estetskim modelima, nego da su ti estetski modeli oni modeli koji odgovaraju karakternom sklopu i onima ko su vladari, a vladari bi recimo bili ti koji gospodare slikama, to jest emituju nam ovu vrstu programa, i njihovi naravno naručioci, a konzumenti, oni su zapravo ti pravi vladari. U tom smislu važi dalje ta Baudrillardova formula da svetom vlada ko vlada željom, a željom vlada ko vlada slikom. Znači, još je samo tu zaboravio da kaže da ta slika mora da bude po modelu onoga ko već vlada. Znači, samo se sada radi o tome da je šira grupacija ljudi koja može ovo da konzumira. Vidimo, dakle, da je stara teza mog kuma jedna potpuno postmoderna i u to vreme primjećena, možda i ranije, tome da je, ja sam se sa time naravno slagao, jer to je potpuna istina, da zapravo u svim tim, da kažemo, dominantnim, ne samo estetskim, nego socijalnim kategorijama, zapravo vlada devijantnost. Ako samu devijantnost razmotrimo kao devijantnost, mi nalazimo nešto slično kao na normalnosti. Normalnost više nije ono što treba, nego gledajte, dobar je i zanimljiv onaj ko je lud, a taj ko je lud, recimo, mora biti, bar u nekom pogledu, devijantan. Interesantno je da sama reč, kada je u pitanju devijacija, mislim da dolazi, da je to jedno, teško bi čak reći i da je složenica, ali recimo da je složenica od devija. Znači, to bi bio neko koji je, da kažemo, skrenuo s puta. Trebalo bi prvo znati koji je taj put koji treba da se sledi, da bismo mogli da kažemo da je ovaj ili onaj, da je ovaj ili onaj sledio taj put. To je živa istina toga. E, danas više ne znamo taj put koji treba da se sledi, ili ga pak dogmatično prihvatamo, i u tom smislu smo vrlo često u raskoraku sa realnošću, recimo, kao kada bismo danas pokušavali da budemo oni isti patriarhalni muškarci ili patriarhalni očevi kakvi su bili naši pradjedovi ili čupundedovi koji su to mogli. Mi danas prosto ne nosimo ni ulogu, ni odgovornost koju su ti ljudi nosili, pa ne možemo da imamo ni njihove nadležnosti koje su imali. Današnji muškarac je postao, ne samo da nije takav, nego je još mnogo slabiji. Ali siroti muškarci uvek nekako nagrajušu na kraju te priče, ali situacija sigurno nije bolja ni sa ženama. Bilo kako bilo, bilo su u pitanju muškarci, bilo su u pitanju žene, nama su izgledali, samo važe devijanti. Devijanti su oni koji bez potrebe, zapravo, čini se bez potrebe, pune usta botoksom, drugim veštačkim materijama, koji vade sebi vita rebra i hororistične operacije nad sobom izvode, u ime čega? U ime toga da se čuje za njih.
da oni budu neko i nešto. Na kraju se ta čista moć pokazuje kao jedini cilj, a svaki materializam tipa pare, novac, jahte, tako da je to dozlogradi onima koji ih imaju, jer je zapravo ono što je ugroženo savremenosti, to je duboka ljudska subjektivnost. Vi kod prostog sveta to lako vidite. Na ulici imena luda pišu se svuda. Pogledajte grafitim koji je neko napisao, Dragan, Zoran, Milan, Đola, kogod. On vapi da ga znaju. E vidite, ovi koji su poznati, oni su i prihvatljivi i otuda lepi, jer su zapravo uspješni, a uspješni su jer su poznati, a poznati su jer su devijantni. Oni su negde već skrenuli s puta, dovoljno je gledati K-pop, na primjer, kao nešto što je vrhunski produkt savremenosti. Neko će, ko govori o muzici, puno to uopšte neće komentarisati, ali neko ko govori o slikama mora to da komentariše. Prosto, kao da danas nema dovoljno onih koji su spremni da komentarišu, zapravo čisti estetski model, a to je taj odnos prema slici ili, da kažemo, prema celokupnoj percepcijnoj slici koja se nama nudi. Znači, tek kada budemo uzeli zdravo za gotovo da stvari nisu onake kakve izgledaju, moći ćemo da vidimo kako one to izgledaju. Jer zapravo, ako apstrahujete sekundarne seksualne kvalitete koje ističu modele kao što su tri bonusa, vi ćete vidjeti da vas neko potpuno drugi, neko ko tu svoju ulogu nikada nije baš tako zamišljao, da vas neko potpuno drugi gleda. Pošto naravno ne možete ući u glavu drugog čoveka i ne možete otkriti apsolutno stanje njegove duše i možete nekim tragovima eventualno se domognete da vas iz toga gleda nekakav pacom ili nekakva buljina ili nekakva vrana ili lisica ili nešto što je u stvari takvo po sebi da bi bilo prohodno. Pošto su kompromisi koji su tu da bi se počinili sa spoljašnjošću u ime popularnosti u toj spoljašnjosti, nikakvog kraja nemaju. Tri bonusa su stvari za K-pop igra šala. Devijantnost onih koji to konzumiraju je, međutim, veoma duboka. I to što neće uvek biti isto, samo će biti druga generacija, stvari će se menjati i neće uvek psi lajati, a karavani prolaziti, nešto će, jednog dana će možda pasa prestati da bude. Da li će karavani prolaziti, vidjet ćemo, ili možda ne, ali mi ćemo uskoro imati potpuno standardizovane ljude koji će moći da izlaze iz eprovete, koji više ni najmanje neće nalikovati ovom ljudskom subjektu na koji se mi pozivamo kada govorimo o svojoj sobstvenoj ličnosti, oni koji se, kao i svi Srbi, lako vređaju, jer Hrvata ne možete urediti, to je zaista nemoguće, ali koji se lako vređaju, koji imaju svoje stavove ili tome slično, prosto imat ćemo potpuno standardizovano. Ta operacija koja se vrši na nama, vrši se na tim, ili ste, kažem, u poodmakloj fazi je kod nama omiljenih Hrvata, a već u terminalnoj fazi ako gledamo zemlje Zapadne Evrope i Severne Amerike. Tu je verovatno ta faza koja odgovara razbraći i otprilike se nalazi takođe u Istočnoj Evropi koja podleže tome. Ona se naravno nalazi i na istoku. Drugim rečima, ono što se na tom polju i dalje traje, ona ista borba za duše o kojoj je nekada pokojni Đuro Šušnjić pričao u svojoj knjizi Ili baranje ljudskih duša, Idon Uzorit, naš sociolog, koji doduše nije sad dobro razumeo u politiku, ali se sociolog je razumeo. Dakle, to ribarenje je zapravo postalo nešto što je daleko više od tih prekrasnih pisaca, autora ili ne znam šta, to je prosto već jedan sistemski rad. Svako ko nije shvatio u vreme kada smo govorili i o Snowdenu i o Assangeu i već sam po sebi, bez da smo mi govorili o tome da Veliki brat nije više stvar fikcije niti stvar metafore, Veliki brat je naprosto jedna brutalna, odvratna realnost, i taj Veliki brat je naravno devijantan. On prvo nije brat, a niti mora da bude veliki, on mora da bude samo svevideći brat koji će pratiti vaše podatke, vaše kretanje i ostalo, moći će da vas locira i uglavnom će sa vašim telom početi u sve većoj meri da gospodari raspolaže. Mi smo
već uveliko u tom vremenu o kojima su knjige pisale. Sad bismo mogli samo da govorimo, a to bolje da ostavimo za drugi put, o vremenu ili mogućnosti da to prestane da bude tako. Sad ja moram da postavim jedno pitanje, a to je da li vam se čini da zapravo onaj arijevski simbol lepote, to je taj neki srpski simbol i tako dalje, danas je prevaziđen i da danas upravo te tri devojke su simbol nekog orijenta, negde mešanih rasa i tako dalje, da sad imamo taj, ta puna usta, ta ne znam, dugljasto lice i tako dalje, obično su to neki crni tonovi, i jel vam se ne čini da prosto dolazi do toga da se, da ga kažem, taj simbol lepote više nije onaj kako treba da bude indoevropski, nego da je promenio, da kažemo, svoje poreklo. Ja mislim da je on odavno promenio svoje, da kažemo, podneblje. Pre svega, kad gledamo evropsku estetiku, pre svega likovnu umetnost, nikada ljudi ne bi otkrili estetiku Afrike i lepotu Afrike da se nije pojavio Pablo Picasso. Budimo realni. Verovatno možda na neki drugi način ili drugim putem. To da ove konkretne devojke o kojima sam ja govorio odražavaju jedan gotovo bliskoistočni model lepote, može se nama činiti, a verovatno onima koji na Bliskom istoku ne odgovaraju tom modelu lepote, može se činiti da oni njima baš prodaju taj nekakav evropski tip ili bilo šta. Ja mislim da je tu stvar relativna. Činjenica da je on, da taj tip lepote nije nekakav naročito nezavisan slovenski model lepote, jer slovenski model lepote naprosto ne poznaje tako naglašena usta, na primjer. On je u to, toliko brigu o obrvama. Slovenski model lepote pre svega govori o duguljastoj glavi, govori o svetlim očima, govori o svetloj boji kose. Međutim, arijevski model lepote... Pa da, ne samo to, nego i skladno lice, jednostavno. Skladno lice, tako je. Potpuno nagrušeno. Ali arijevski model lepote, čini mi se, najbolje u stvari, ne želim da vam potiračimo, prosto mislim da će svi prepoznati da je arijevski model lepote najbolje ilustrovala, dakle, verujem onima koji su to za sebe tvrdili, Gebelsova, da kažem, jedna od glavnih egzekutorki propagande, a to je velika filmska režisirka Leni Riefenstahl u Triumfu volje, gde smo videli, gde vidimo taj estetski model. Njemu je otprilike onaj Schwarzenegger koga slikaju odozdo najbolji pandan danas. On je čak i u savremenom filmu jedno vreme od Rokija do Terminatora, dakle, bar 20-25 godina vladao, a zatim su Tom Cruise i ostali počeli u stvari zapravo da prave ovo bildovanje tipa kobre, dakle oni nisu više razbacani tipovi kojih ima previše, tako da kažemo, nego su vrlo estetizovani oni likovi gde se svaki mišić nazire, tako da oni izgledaju opasno na jedan možda malo drugačiji način. Dakle, bojim se da tip lepote koji se emituje kod muškaraca, da je to tip lepote koji govori o moći. Mi možemo da govorimo već o slici samoj koja govori o moći, ali pre svega u ovom smislu za najšire mase uspešnosti. Vi čak ne morate da navedete ni jedno jedino ime, svi u Americi znaju šta znači, ili kod nas znaju svi svakako, pogotovo mladi, šta znači pogled od milion dolara. To u stvari uopšte nije pogled. To je jedan sakriveni pogled za tajnih naočara, u kome je njihov pogled prema vama takav da vi izgledate njima kao neko koji je, da kažem, u najmanju ruku uspešan. Onako kakav je bio patrijarh, smiren. On je uspešan, svestan svog uspeha i mirenja zbog toga. Ja se izvinjam što pominjem patrijarha, ali to je, znate, kad vidite smirenog čoveka, kod njega su prosto, on ne traži od sveta više nego što mu je već svet dao. On više, da kažemo, ima jednu skromnost koja mu pređa, i doista to je ona skromnost oni koji su zaista izuzetno bogati, koje zapravo javno ne emituju, da je zapravo i dalje nešto još ostalo skriveno od javnosti. Možemo da kažemo da samo Skorajevići zapravo emituju to. Međutim, politika tog emitovanja slika, to je politika emitovanja i lepote, konkretne lepote,
Recimo, to je potpuno jasno kako je MTV, na primjer, propao potpuno u jednom trenutku sa tim mračnim ženama, koje ne odaju, ne samo da ne odaju ljubav, nego ne odaju čak ni ljubav prema sebi, nego odaju neku totalnu ljudsku distorziju, koje su autodestruktivne. I u stvari, kad pogledamo, vidimo da takvi motivi, kao i ovi destruktivni motivi koje možemo da srtimo drugim mestima, seckanje, zasecanje sebe, uopšte brojne psihičke bolesti autodestruktivnosti, da na neki način one odgovaraju na autodestruktivnog samog načina života. Znači, ja nisam možda sklon teorijskim egzibicijama, ali eto, možemo da kažemo da su već 70-ih, 80-ih godina, evo čak i kod nas su bili, mislim, 85. godine, takozvani antipsihijatri postavili to radikalno pitanje. Ko je tu lud više? Da li su ludi ludaci ili pak ludo društvo? Ispada da je ludo društvo. Ispada da se nijedna stvar u stvari ne može preklapati tako samo jednim oblikom. Da li su ipak neko prednjači u tome? Prednjači neko, sad pazite, šta ako prednjači neko ko više nema kao osnovni biološki stav ispred sebe samoodržanje, nego ima ispred sebe samo ovaj. On može da izgleda više kako god hoće ako se nađe u tom stanju. Ono što mi imamo zapravo pravljenje onih svinja što su manje jednake od drugih svinja. Mi imamo potpuno jednu uravnilovku i u tom smislu samo su nijanse to što mi vidimo da je, recimo, beli hrišćanski muškarac u Americi postao oličenje mržnje, pa Srđa Trifković misli da je to neka naročito velika stvar upućena od strane nekakvih manjina prema tim belim hrišćanskim muškarcima. Mislim da uopšte zapadnoevropski i severnoamerički beli hrišćanski muškarci su jedna prilično zlikovačka pink rasa na kojoj se pretjerano ne bi trebalo ni zadržavati što se njih tiče. Kada bi crnci i drugi koji ih ne vole, barim koji imaju razloga da ih isto kao i mi ne volimo, kada bi nas samo razlikovali od njih, onda zaista ja ne vidim šta se ne bi moglo reći protiv belog hrišćanskog muškarca vaspovskog tipa Severne Amerike, Velike Britanije i ove tuge koju nazivaju Evropska unija. To je već u tolikoj meri devijantno stanovništvo koje je već izgubilo biološku podlogu svog života, koja ima parazijsku strukturu života, da. Kako smo došli do toga da je danas, evo, gledamo reklamu za jedan brijač, potpuno normalno da na reklami jednostavno više ne brijemo brado, brkove, zulfe, šta god, nego brijemo ovoj grudi? Kako smo, zar nije to sad, u kom pravcu to ide, ako smo rekli da je ovo orijentalna lepota i imamo te, kako da kažemo, jednostavno možda konkubine koje bi trebale da budu ove. Pritom se ne slažem da je Twiggy model, pre bi rekao da je obratno, jer ako pogledamo da je danas ideal, ne znam, Kim Kardashian, da su to kod nas, ne znam, seka, ceca i tako dalje. Ne, ovo su pravi devijanti, ovo su gotovo fizičke nemogućnosti, znači niko se ne rađa kao ove dame. Znači, nema nikoga ko bi prirodno samo sebe izrastao i izgledao kao ovi modeli lepote. Niko se naprosto ne rađa sa tim da niže od brade izgleda ovako i ovako i ovako. Znate, niko se ne rađa, mi imamo uniformu, meni se činilo da je to već poznato, mi imamo uniformu. Ona je duga ravna kosa, veoma kratka i otvorena majica i vrlo tanka suknja sa velikim i naravno ogromne štikle koji izdužuju tu figuru. U tom smislu ja kažem da je tu, da, vi ste potpuno u pravu. Sada imamo već te primjerke koji ne izgledaju kao Twiggy, nego uzimaju one dojke od Marilyn i one guzove od Marilyn i stavljaju ih na jadnu Twiggy. To naprosto fizički nije moguće. Ja verujem da te žene imaju čak i sa ravnotežom neki konflikt, mada žene imaju sa ravnotežom konflikt prosto zato što su ovolike stotine godina već hodale u tim štiklama koje bi izduživale figuru. Zapravo bi bilo veoma zanimljivo da zapravo upoznamo te žene koje se ne bi preterano kinđurile. A ovo što ste primetili, to pokazuje to što je već poznato, ne samo od Kinsijevih istraživanja, nego i ranije. I u antropologiji, a u našoj zemlji, recimo, barem od Vladimira Dvornikovića, koji primećuje da crte gradskog čoveka
pa da 30-ih godina već ne odgovaraju crtama ljudi koji su na fotografijama iz vremena Hercegovačkog ustanka ili vremena koje je tome neposredno prethodilo. Da su se crte tog balkanskog, da kažemo, dinarskog tipa, govorimo o, znači, spoljašnjosti, da su se one na neki način umekšale. Pa mi onda pogledamo različite tipove kao što je Tesla i nešto koje nose svoj duboki dinarski karakter, da nekako se umekšavaju. Tako se uopšte u gradu se po njegovoj teoriji zapravo tom životu koji više nije izložen jakom dodiru sa nesputanom prirodom, da, tamo gde je komfort, tamo to, da se tu u stvari te crte lica umanjuju, da se na neki način umekšavaju. Nisam siguran da je ista stvar sa dušama. A da li to znači da mi sad idemo ka avaginalnosti, zato što imamo upravo priču o tome da te dame koje ugrađuju silikone, glutealne silikone, da bi imali velike zamke. Muškarci ih ugrađuju, raznorazne stvari ugrađuju. Onda, to je znači kada neko se loži na žensku zadnjicu, to je latentni homoseksualizam, to nema priče, kada on hoće da ima anali seks, umesto vaginalno. Onda, sa druge strane... Ja bih ipak dozvolio da je to, da je dupe estetski objekat, a ne jedan organ, mislim. Izvinjavam se. A dobro, da, to je sad posmatranje, ali ja i dalje smatram da je analni seks ipak malo prevezan. Pošto nije prirodan, je li tako? A po definiciji sve što odstupa od prirodne funkcije spada pod... I cilja ovo razmnožavanje. Ne. Znači, to je jedna varijanta. Druga stvar je veliki grudi koje opet asocijiraju na materinstvo, tako na materinski taj instinkt muškarca, pa onda imamo one likove koji jednostavno se lože na žene sa velikim grudima, a u stvari imaju te probleme sa majkom. Tako je, edipalni. I onda imamo treću stvar, to su znači napumpavanje usana koje opet nije iz kakvog drugog razloga nego da bi se poboljšao kvalitet hormonalnog seksa. I onda dolazimo da jednostavno, kada sve to sagledamo, imamo forsiranje avaginalnosti jednostavno i da prosto nam je taj organ... Tako je, slažem se potpuno. Jer imamo veliku guzu, imamo usta, imamo sike koje, kako se mogu da služe i za ovo i za ono. Slažem se potpuno. Recimo, kada se prati nemačka književnost između dva svetska rata, kada se vidi kakav estetski model je u stvari došao i ko je to došao na vlast zapravo 33. ako izuzmemo personalne, kakav tip muškarca je došao, onda vidimo da je to neki avaginalni tip. Oni svi pate, kao i svi frajkopsi od koji su nastali, oni svi pate od jednog straha koji bismo mogli da nazovemo i poznati u teoriji, kao vagina dentata, znači zubata pička. Znači, tu, to je jedan kastrativni strah koji vlada u odnosu na pičku. Drugim rečima, u stalnom zamišljanju o predimenzioniranosti muškoga spolovila i tako dalje, dolazimo do nečega suprotnog, dobijamo neki strah, neku deficijenciju, neki gubitak, neku manjkavost, nekakve i strah od nekakve preterano velike vagine koja će usput i da nas kasira za to malo što nam je ostalo. Ide na kraju da usisa čoveka i tako dalje. Zato kao današnji objekti, ove mršavice daleko su zgodnije, ove koje su uzane, zato što onda obično ono što u njih ulazi izgleda veće nego ako ulazi u ono u što ulazi inače, kada ulazi ili da kažemo u prosek. Nije mršavica ipak simbol dečačića, pošto ta mršavica je obično ravna kao da... I to ste u pravu. I da nije sve ovo zapravo forsiranje pederastije, forsiranje homoseksualizma, i ovo što smo rekli, prenaglašenost, i ova apsolutna nenaglašenost. Potpuno ste u pravu. Sve analize 20. veka pokazuju kako muškarci gube oznake muževnosti. Uopšte, politika ovih slika, politika forsiranja tipa seksualnosti ide takva da dolazimo do onog glavnog estetskog tipa koji je karakterističan za čitav kulturni zapad, osim ako izuzmemo Slovene. Za čitav kulturni zapad druge vrste je karakterističan estetski model hermafrodita. To je onaj jedini koji je samodostatičan, onaj jedini samodovoljni, onaj jedini koji može sam sebe da oplođuje i da produkuje ono isto što je on sam.
On je praktično mašina za kloniranje, ako možemo to primetimo. On je mašina koja je potpuno samodovoljna. Njemu drugi uopšte nije potreban. On je dovoljan sam sebi. Taj estetski model je onaj model koji dominira na premuževnim ženama koje dominiraju nekom vrstom kinematografije ili na preženstvenim muškarcima koji takođe dominiraju... Tako koji, je, tipa to... Koji je uspeo da ga ostave sve dobre ribe i da na kraju ostane samo s ovom neseticu koju mogu da ucenjuje. Znači, svaka iole pristojna riba je otišla od njega. A on je pritom takozvani seks simbol, mali, gladak, da. Jednostavno... Da, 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 da. ...širokim osmehom, pa, naravno. Tačno je, vidiš da je sam sebi dovoljan. Da je, pa naravno, on prosto kaže, više nije taj. Ali, sam ali, je seksual. Ali Tom Cruise više ne garantuje nikakav Tom Cruise. Više ne garantuje za svoje stavove u životu. On ima stavove samo kao stavove koji ga vode sa, ka više uspešnosti i popularnosti. Nikakve druge stavove on ne može da prihvati. On je naprosto, kako da kažemo, svi ti modeli lepote su sami mojeveno meso za sistem koji ih je produkovao. Ako gledamo zaista stvarne ličnosti i ko zna kakve devojčice koje se kriju iza one tri čudovišne lepotice koje se pojavljuju ili možda još nekih čudovišnijih, ako moguće, jel? Ovaj, i koliko je moguće na tu temu. Ali kada god pogledamo nekakav prirodan model lepote ili manje idealizovani model lepote, pa on je nekako daleko zapravo ljudski nam deluje, ali u ovom smislu, u vremenu propagande, politike slike, emisije stvarnosti koja je takva kakvu iznose mediji, a ne neke stvarnosti kakva ona jeste, a za koju se evo mi borimo kako god znamo i umemo da se nje domognemo, nego one stvarnosti u koju ljudi veruju da je ta stvarnost, a ona je zapravo medijska stvarnost, one su zaista, one zaista predstavljaju neku vrstu opasnosti po samu stvarnost. Dakle, ne samo one, nego nekakav Ronaldo koji može sa 37 godina onako da igra, nekakvi izvanredni klasični muzičari, gde vi vidite da je neko gotovo kloniran, gde mu je oduzeto svako zrno života, osim trunke te muzičkog talenta ili bilo čega, znate. Kako je propao džez, tako što su se otvorile džez akademije. Pa oni sada mogu da slušaju neki tamo dosadan džez, veoma matematizovan i tako dalje. Ali je, kao i klasična muzika koja je šira forma džez se okončao, takođe. Tako da se mi nalazimo i kad je džez u pitanju, i kad je muzika u pitanju, i kad je umetnost u pitanju, a i kad je saznanje u pitanju u ovoj postmodernoj stvarnosti, koja je već prezasićena. Obmane i tehnološki izumi nisu spoznajeni izumi, nego su izumi, da kažemo, pragmatične vrste. Koliko tanko možete izviti žicu, šta sve možete napraviti, koliko možete simulirati govor i izvojiti produkciju jezika koji se nikada nigde nisu govorili. Sve to danas može da omogući tehnologija, pa ipak, kao što kaže gospodin Thomas u tekstu What is it like to be a bat, ili kako je biti slepi miš, možemo da znamo sve o slepom mišu, jedino ne možemo da znamo kako je biti slepi miš. Zato još uvijek možemo da vidimo neke glasove koji kažu da nikada ne treba da potpadnemo, koliko god je to moguće da izmaknemo kontroli, iako oni imaju sav novac, a mi samo, eto, nešto malo naših duša koje tu postoje. Ono što naše srpske duše u tom pogledu mogu da učine, to je da svaku izuzetnost prebace na ovog našeg prijatelja, na ovog našeg komšiju, na ovog našeg sabrata i da se malo više uvažavamo nego što se uvažavamo, i mislim da bismo se tada, da bismo tada postali još bolji nego što jesmo. Da ponekada kada uvažimo malo više ljudi, da nećemo izgubiti ništa od svoje ličnosti. Već jedan put treba da pomalo te turke isteramo iz sebe. Ne kažem da trebamo da bismo trebali da ih zaboravimo, ali treba da ih isteramo iz sebe. Nisu za nas Turci. Mi imamo sopstveni model lepote. Nama nisu potrebni ni Turci, ni Skandinavci. Naša kosa nije ni kovrđava, ni ravna. Naša kosa je kosa sa talasima. Može biti ravna, ali ne može baš biti srpska kosa kovrđava. Imamo, nažalost, i kao čisti Srbi tragove, oni koji su se krvlju nekako među nas umešali, ali ako ste vaspitani kao Srbin, vi ste Srbin.
Tako da, ako to u odredbu Srbin, kao i bilo koju nacionalnu odredbu shvatimo kao skup vrednosti, onda je nešto jako važno kako se odnosimo prema tim vrednostima. Nešto od vrednosti je ovo što produkuju mediji, ali to i, o njima ne bismo toliko ni govorili kada oni za nas toliko ne bi bili važni. Mi ne možemo da kažemo medijima naprosto ne, zato što je i ovaj vazduh među nama, kada bismo uživo govorili, i ovaj vazduh među nama je već nekakav medij. Pa ne možemo, kada bismo ukinuli mediji, mi bismo mogli samo još da ćutimo, a mediji bi i dalje bio tu. Prema tome, ja ne plediram ni na kakvu nacionalnu obraženost, naročito ne na ličnostnu obraženost. Mislim da svako od nas treba da bude, naravno svačija psihička sudbina je različita, ali da većina stanovništva mora da shvati da ne moramo da budemo toliko nesigurni kao što je to prosečan subjekt na zapadu, prosečna ličnost, ako tamo to još uvijek postoji. Znači, ne moramo biti na taj način nesigurni, da izražavamo to. Nešto od nas, koji smo, da kažemo, uslovno govoreći još uvijek muškarci, nešto od te sigurnosti u sebe koju su nosili moderni ljudi, još uvijek treba na neki način zadržati ili u nekom prepletu u budućnosti lansirati kao ono što nije sasvim potrveno. Bojim se da možemo da dođemo u situaciju totalne potrvenosti. Jer, recimo, ako pogledate u filozofiji one dve glavne struje koje se nadvijaju nad Evropom, a to bi bila nemačka klasična filozofija i francuski strukturalizam, poststrukturalizam. Znate, dok kod Hegela u dijalektičkom prelazu, takozvanom Aufhebungu, još uvijek nešto od onog starog ostaje. Te ono staro i dalje na neki način postaje konstitutivno za ono što je već refleksija na refleksiju, na takozvanu negaciju negacije ili na novu tezu. Kod Deride, međutim, suprotnosti kad se suoče su takve da jedna pobija, drugim rečima druga je sprašena. Ona je možda eventualno isisana, ali je u načelu sprašena. I ako pogledamo čitavu istoriju zapadne kulture, sve ono što nazivamo takozvanim geografskim otkrićima, mi možemo da vidimo da praktično onda gde su oni zacerili, sve prethodno je umrlo. To je veoma loša sudbina za zapad. Ja im bolju i ne želim.